štab je pre samog sastanka se dogovorio profesor Stavel, Čira, Jonče i ja u vezi sa programom. Već imamo neke iskustva iz tog prelaznog perioda o održavanju forme. Sada smo malo pojačali i broj dana i način treniranja, jer u slučaju hipotetički da se ponovo okupimo i da moramo da odigramo utakmicu za par dana, treba da držimo formu na najviše mogućem nivou. Ja verujem da je svest igrača takva da shvate da je to njihova profesionalna obaveza. Već od jutra sam se sa nekima i čuo, konsultuju se sa profesorom oko stvari iz programa, mislim da što se tiče toga da će svi to ispoštovati u narednim danima. Koliko će ovo potrajati, to zaista ne znam i niko ne zna. E sad, malo pre ste rekli da se čujete sa nekima. Pretpostavljam da su dobili i savete da se zna kako da se sačuvaju s obzirom na situaciju u kojoj smo. Pa mi nemamo drugu preporuku osim toga da se radi individualno, da svako nađe neki prostor. To u pitanju trčanje i vežbe snage, naravno da oni će koliko budu kreativni, koliko im bude dozvoljavali uslovi da rade i sa loptom, međutim to je sve individualno. Znači o tome da se radi grupno nema pomisli, sada prosto nije moguće i jedino što možemo je da napravimo takve individualne programe. Edua, Ovusu i Kosta su iz drugih zemalja, šta je sa njima? Kostas mi se javio, on je već u Grčkoj, stigao je Edua Ovusu će još neki period biti u Pirotu, ljudi iz kluba će biti s njim u kontaktu, obezbeđeno im je ishrana na način kako se bude razvijala situacija i prosto nismo mislili da je dobro da odmah krenu kućama, pošto i njihov put je problematičan, ide se do Afrike i preseda se i mislili smo da je najbolje za i sad neko vreme da je sigurnije za njih da budu u Pirotu. E sad, vi ste u Beogradu, tu se, ja bih rekao, na izvoru informacija za kraj. Ono što ne zavisi od nas, zavisi od pandemije, ali zavisi od stava Fudbalskog saveza. Šta se planira? Ja ono što sam čuo, vrlo je prosto. Što bude odmicalo vreme, sve će biti manje termina za odigravanje utakmica. Prvenstveno je bio neki stav da se eventualno odigra do 30. kola, to je do preseka i da se takva liga evidentira. Međutim, kako bude odmicalo vreme, to će biti sve manje izvodljivo, jer dolazi odmor i sledeće prvenstvo i neko je razmišljanje kako se sad stvari razvije da će se liga rešiti administrativno. Meni je ostaje žal zbog toga što imamo neodigrano kolo i sa tim pozitivnim rezultatom koji smo svi mnogo verovali, mi bi se digli tamo gde smo i bili, a to je u prvih 8-9. Ja bih rekao... Nismo bili u mogućnosti da odigramo. Po nekoj opštoj proceni rekao bih da će biti pred nama novo prvenstvo. Sumnjam da će se moći da nastavi ovo. Pa ide u tom pravcu. Gospodin Čelar, vama, vašoj porodici, svim vašim fudbalerima želim dobro zdravlje i da se vidimo što pre. Hvala, Nenade, pozdrav i vama i vašoj porodici i svim Piroćancima i eto da ostavimo ovo iza sebe, da svi budu dobrog zdravlja i da nam ovo bude neka opomena za neke dane koje dolaze. I ono što mi je drago što vidim ovde u Beogradu i čujem i u Pirotu da je svakim danom sve veća solidarnost i disciplina ljudi i drago mi je da idemo u tom pravcu. Da se sačuvamo, čuvajte zdravlje, pozdrav i hvala za razgovor. Hvala, Nenade, pozdrav. Prijatno.